Ono što je međutim loše i što bi moglo da se pretvori u još veću nevolju potencijalno od toga da je prošao ovako kakav jeste, jeste što se sada radi na neku vrsti umivanja, to je ono što je kolega Glišić pomenuo u svom uvodnom izlaganju, da se radi na pokušaju, da se kozmetičkim promenama, nešto slično ovom zakonu, mada ja zaista nisam kompetentan za tu problematiku, u to ne bih ulazio, ali metodološki, formalno slično ovome što se dešava sa zakonom o diskriminaciji, da se sada uradi sa predlogom statuta Vojvodine. Povučenje, da kuhinje prorade, dogovore se, ruka ruku mije i on se vrati uz neke sitne izmene. Sad, te izmene, kada je reč o predlogu statuta Vojvodine, ne mogu biti sitne, jer je, kao što sam rekao, on duboko neustavan. Neustavno je sve u ovom predlogu statuta, počeo od njegove preambule. Uzgled budi rečeno, ima sigurno pravnika ovde u sali, šta će statutu preambula? Zna se šta ima i ko ima preambulu. A nastranu što se u toj preambuli pominje, sad moram da pomenem neke konkretne primere, šta će u toj preambuli pozivanje na istorijsko pravo građanki i građana Vojvodine. Drugi stav prvog člana govori, odnosno definiše Vojvodinu kao sastavni deo jedinstvenog kulturnog, civilizacijskog, ekonomskog i geografskog prostora Srednje Evrope. Da je to nacrt nekog časopisa, nekog temata književnog časopisa, ja bih rekao u redu. Možemo da govorimo o nekom kulturnom prostoru, pa sad kažemo obrađujemo književnost Srednje Evrope, Zapadnog Balkana ili nečeg sličnog. Ali ovo je pravni tekst, ovo je pravni dokument. Kakav je to entitet Srednja Evropa? Gde to postoji? Osim možda u nečijim glavama ili u nečijim maštanjima. Umalo da preskočim i prvi član, da ne bude dileme i oko prvog stava prvog člana. I tu se Vojvodina definiše kao višenacionalna, višekulturalna, višekonfesionalna, demokratska, evropska regija. I to je problematično. Ali hajde de. Ali ovo drugo je skandalozno, ovo drugo je smešno.